Poklon Beogradu, to je naziv manifestacije koju su ljubitelji boksa čekali više od decenije. I sutra će u hali Ranko Žeravica snage odmeriti naši najbolji borci i bokseri iz Evrope. Šta ljubitelji ovog sporta očekuje, o tome će nam više reći Nataša, koja, čini mi se, ima i sagovornika. Izvoli, ima i rukavice. I rukavice. Tako je, dočekala sam i ovo uključenje da na ruke stavim prave profesionalne bokserske rukavice. Šalu na stranu, ovo su rukavice našeg današnjeg gosta, boksera Marka Nikolića. Marko, dobro jutro, dobrodošla u jutarnji program. Evo, najpre da kažemo, sutra veliki bokserski spektakl počinje ovde u hali sportova Ranko Žeravica na Novom Beogradu i šta nas sve očekuje? Pa tako, evo, napokon smo uspeli da uz pomoć grada i nekih prijatelja organizujemo ovu manifestaciju koja nosi naziv Poklon Beogradu. Sutra u ovoj hali bit će pakao, bit će rat. Ja boksujem glavnu borbu, boksujem za prvaka Mediterana, VBC titula prvaka Mediterana. Pored mene ima još uvodnih borbi. Počinju od 17:30, a glavne borbe počinju od 20:00. Ukupno 10 mečeva. Dobro, ti se boriš sa Italijanom. Tako je, moj protivnik je Italijan, Adriano Sperandio iz Lacija. Stariji je 2 godine od mene. Znam šta sam video po internetu, to je da je kao ja bio amater dugo godina, imao oko 105 mečeva kao amater, boksao BSB ligu, u profi ringu ima 11 mečeva, sve pobede. Tako da, mislim, bit će teško, ali ja se nadam pobedi, mora da pobedi, mislim, da osvojimo to što nam pripada, jer imao sam, i dalje imam veliku podršku, imao sam veliku stručnu pomoć mog kondicionog trenera Steve Jovanovića iz judo kluba Vinča, s njim sam radio kondicionne treninge, znači preživao sam pakao mesec i po dana, popodne treninge u našoj boksari Serbian Fighter, gde sam isto preživao pakao, evo, konačno se odmorio, spreman sam, kilaža je dovedena na određeno mesto, uz adekvatnu ishranu i suplementaciju, sve je kako treba, tako da ja očekujem sutra pozvanu publiku da dođe, da podrže mene i ostale naše boksere. Da, Marko, to sam htela da kažem, sutra imate posebne goste ovde, a manifestacija je ujedno i humanitarnog karaktera. Pa da, evo ovako, pre 20 godina na Kosovu na Košarama vodila se bitka, srpski vojnici, to ne s naših heroji, na Košarama branili su granicu i teritoriju Kosova i Srbije. Ja sam organizovao da oni budu posebni gosti sutra. Znači, doće predvodići pukovnik Duško Šljivančanin i desetak heroja koji su bili na Košarama. Tako da to mi je velika čast što će oni biti i oni će mi dati isto vetar u leđa da pobedim, jer kako su oni branili Srbiju, tako ja moram sutra da branim i sebe i Srbiju. Drugo, lepa stvar, mislim, to nije lepa stvar, lepa stvar u tom trenutku je ta humanitarna organizacija Deca obolela od raka. Ja eto često organizujem te humanitarne akcije, to je udruženje Uvek sa decom. I sada, kome nije teško, može poslati SMS na 7175 i time će pomoći toj deci koja boluje od raka da se skupe prihodi za njihovo lečenje za roditeljski kutak. Tako da sutra će proći kutija, bit će njihov štand. Biće najavljeno preko mikrofona ko može da ubaci neki dinar u tu kutiju da skupimo što više novca za njih. Marko, dugo se baviš humanitarnim radom. Interesantno je, ti si vatrogasac. Gde? Tako, ja sam vatrogasac u vatrogasnoj stanici Voždovac. Od 2011. sam pripadnik MUP-a. To je neki porodičan posao. Otprilike, meni je stric otišao u penziju kao vatrogasac. Otac mi je 20 nešto godina vatrogasac u vatrogasnoj stanici Zvezdara. Ovim putem bih se zahvalio svim kolegama iz moje vatrogasne stanice Voždovac, pogotovo iz četvrte čete, koji su mi izlazili u susret, olakšavali mi na poslu, štedili me i posebno zahvalnost dugujem načelniku Radetu Miloševiću, koji mi takođe izlazi u susret, koji će isto biti gost sutra i najavio još jednu lepu stvar. Sutra na ulazku do Riga ući uz pesmu Junaka sa Košara i vatrogasci u svečanom uniformi će biti oko mene ići samo do Riga. Otac si dva sina, sutra ćeš imati nekoga posebnog u publici. Tako je, otac sam dva sina, Vuk i Luka. Mali ima 9 meseci, stari je skoro 3 godine, on će sutra doći na meč da me podrži sa ženom, tako da u njih imam uvek veliku podršku. Zahvala sam, evo sad su me pustili par dana, sam budem kući da odmorim, da se skoncentrišem na meč, tako da jedva čekam sutra.
Ja ti želim puno uspeha. Ostaje nam još jednom da pozovemo sve da dođu sutra u halu sportova Ranko Žerevica. Mečevi počinju u 17.30. Vraćam rukavice mom sagovorniku. Bezopasna sam. Što da ne? Baš možeš u svakom uključenju sada da nosiš. Zanimljivo je. Donesi nama još jedan par pa ćemo ovaj da u toku intervjua.